Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Danas na kanalu počinjemo jedan novi serijal koji će biti vezan samo za ishranu. Dakle, imat ćemo dvije varijante ovakvih klipova i jedna od tih varijanta će biti ta za one ljude koji žele da se ugoje, odnosno da dobiju lepo na mišićnoj masi, da to se vide lepo clean. Tako da, eto, znači pravit ćemo klipove sa lupom 2,5-3.000 i više kalorija. Imat ćemo i drugu varijantu kao recimo što je danas, gde ćemo se više fokusirati na one ljude kojima je u cilju da smršaju, znači da smanjimo unos kalorija, kalorijski deficit vam treba za to. Dakle, pravimo danas ishranu za hiljad... Tačnije, jedan full day of eating u kom će ukupno biti 1900 kalorija i bit će veliki unos proteina, što ćete i videti kroz ceo ovaj klip, što je veoma bitno. Kada ste u deficitu, želite opet da dobijate, da kažem, na masi, na mišićnoj masi. Tako da, ne dužim puno, počinjemo sa prvim obrokom. Kao prvi obrok, izabrao sam da pravim palačinke, ali ne bilo kakve, ovog puta zdrave palačinke, jer svi volimo palačinke, ali ovog puta će biti na zdrav način. Sastojci koji će nam trebati za današnji obrok jeste 50 grama ovsenih, to sam pripremio ovde, jedna banana cela, jedna merica proteina, jedno jaje i mleko. Tako da to je to u principu, ništa nam više zapravo neće ni trebati za ovo. Kao što ste videli, sve one sastojke ubacimo u blender, sačekamo da se to izblenduje lepo. To je to, dobili smo smesu za palačinke koje ćemo sada praviti. Ljudi, palačinke su gotove i spremne. Na ekranu vam ovde piše koliko ima proteina, masti i hidrata, ukupno oko 550 kalorija. Bez meda je recimo oko 500, eto ja 50 kalorija sam računao je med, mada možda je to neka gruba računica, ima možda čak i manje, tako da idemo se bacimo na palačinke. Poslednji zalog je ove palačinke. Žao mi je da pojedem, bukvalno mi je žao da pojedem ovo. Nažalost, sve što je lepo kratko traje, a ja posle ovog doručka idemo na trening koji će trajati dugo. Šta vam to govori? Pa da nije lepo. Šalim se, naravno volim da treniram, idemo na trening pa se gledamo tamo.
redu je ručak, imamo dakle jedan veoma ukusan, može se neko reći basic obrok, ja ne mislim da je basic. Ovako, za ručak, pa je sad foru. Piletina, 300 grama pileći file, možeš da uzmeš i junetinu i ne znam, svinjetinu, šta god želiš. Uglavnom, pileći file, evo ga ovde, začinio sam ga, znači stavio sam ga da stoji nekih sat i po. I ovaj, tako začinjen je bio u frižideru. Pa i sad ovo, kao povrće, imamo ovaj kao mix, znači imamo unutra šargarepu, karfiol i brokoli. Tako da to ćemo, znači, ubaciti 200 grama u šerpu, pustimo to da se skuva, meso ispržimo i to ti to ručak za 15 minuta. Naravno imat ćemo još jedan izvor hidrata koji ćete vidjeti kad budem seo da jedem. To ti to. Eto ti ga ručak za 15 minuta, zdrav obrok kao i sve danas što pravimo, veoma mali broj kalorija, a opet veliki broj proteina, također ima hidrata dobrih, sve super, vlakana iz povrća, tako da eto, ovaj, to ti to, ručak ti je serviran, da probamo kako je meso. Vidi ga. Obožavamo, obožavam, cepa i povrće također. I eto, to ti je to, 300 grama pilećeg filea, 300 grama povrća, 3 rice cake-a, to je to. Prijatno. Užina je na redu i pravimo jednu veoma ukusnu užinu koja se jako brzo pravi, bukvalno 3 minuta, kao relativno sve što smo danas pravili. Uglavnom, šta radimo? Dakle, ova užina će imati nekde oko 280 kalorija, također ima i veliki broj proteina, što je super jer to je cilj današnjeg dana, a tako, da ne dužim puno, krećemo. Dakle, sastojke koje ćemo koristiti za ovu užinu su crna čokolada, kokosov šećer ovdje imamo, mericu proteina, suvo voće po izboru, možete i ne morate ostavljati, meni ukusnije sa suvim voćem, također grčki jogurt i za kraj ćemo staviti malo kokosa preko. To je to kako počinjemo da pravimo ovu užinu, tako što ovu čini ubacimo u mikrotalasu da se ova crna čokolada malo istopi. Gotovo je, to izgleda ovako, znači bukvalno sam stavio mikrotalas u nekih 30 sekundi i to ćemo sada evo čisto malo da ovde razmažemo po dnu posude. Na redu je merica proteina, dakle ubacujemo jednu mericu u ovo, to je to, 150 ml grčkog jogurta. Gurnuli smo 150 ml grčkog jogurta, na redu je ovaj šećer, ovdje ima 4 grama šećera, to će nam biti dosta, ovo je kokosov šećer, tako da je dosta zdraviji od običnog šećera. Suvo voće još stavljamo unutra i završili smo ovaj kolač, brzinski ljudi, znači 3 minuta se pravi kao što ste vidjeli. Sada mešamo ovo, znači promešamo sve jako dobro. I ja sam pravio ovo par puta i svaki put mi ispadne onako malo drugačije, ubacim nešto novo i iskreno baš je fora, tako da predlažem i vama. Dakle, promešate ovo veoma dobro i sad ćemo, znači, da probaš, mora probaš. Zlo, brate. Ju, pazi, nismo završili, šta dodajemo? Dodajemo malo kokosa, ko hoće, ko voli neka doda, ko neće ne mora. Malo samo da dodamo ovako po vrhu. Ovo neko ostane kao dekoracija, ovaj kokos. Ja moram da se oprostim od ovoga na nekih 2 sata, jer zašto, stavljamo ga u friz gore i vidimo se za 2 sata. Naša užina je gotova, bila je u frizu nekih sat vremena, tako da isprobamo. Pogledaj, samo vidio, znači ovo je i dalje gore smrznuto, a dole je tečno, razumeš? I onda ti dođe kao neki sladoled puding.
Ovo je najjača stvar koju možeš da napraviš, mnogo zdrava, brzo se pravi. Znači napravi, samo napravi. Imate na ekranu broj kalorija, 250-260 kalorija max, broj proteina, broj hidrata, masti, to je to, uživajte. Posljednji obrok za danas ili ti večera, u pitanju su jaja, pravimo omlet, ali pravimo tortilju i sad ti ne znaš da li pravimo omlet ili tortilju, ali pravimo jedno i drugo, vidjet ćeš sad na šta mislim kad to kažem, pa da počnemo ovako sa sastojcima. Ovdje znači imam tri jaja, njih sam malo mućko, razumeš, tri jaja su tu u pitanju, ovdje imamo 150 grama pečuraka, e sad pečurke, ko voli može da stavi, ko ne, ne mora da stavlja pečurke, naravno. Ovdje je 50 grama baby spanaća, dakle povrće, bitno je povrće da se jede. I ovdje imamo 100 grama pilećih prsa, također ne morate pileće prsa, možete i ćureća, možete i pileći file da isickate ili nešto tako. Eto ja sam ovdje pileća prsa jer smo za ručak imali pileći file, ali tako. Tako da to je to i tortilja jedna će nam trebati, vidjet ćeš poslije zašto. Rekao sam ti pravimo omlet, tortilju, nešto između, tako da da, počnemo sa pripremom. Pa i sad začina šta ima ovdje, znači da biraš koji ćeš, ali je to, to je prvi sprat, samo vidi drugi, opa. Sad ćemo da ubacimo nešto ovdje. Evo lako ljudi, što se tiče začina, ovdje ću sad u ove jaje staviti neki meksički začin, koji je baš fora, iskreno. Dosta toga i malo ovaj beli luk u prahu, jer mi je i to fora. Pečurke su gotove, bacujemo sada jaja u ovu smesu. Pazi sad foru, znači glavna stvar stiže, to je jedna tortilja, pazi ovu tortilju, cepiš tu i sad dođe kao neki vrah, razumeš? Pazi ovu tehniku sad, znači staviš tanjer tu, cap. Opa, šefovski, nema šta. E, pazi sad šta smo dobili, znači ovo. Mirođija ide preko i pazi sad priču, gledaj, znači uviješ je kao tortilju, napraviš wrap, ali vruće, ju. Uzmeš nož i sečeš na pola. To je to. E, pa vidite dakle kako je ovo ispalo, kao što sam ti rekao, znači tortilja, omlet, nešto, ta dva, možda i oba zajedno. Tako da eto, ovaj, pišite na ekranu koliko ovaj obrok ima kalorija, proteina, masti, hidrata i tako dalje. I ovaj, to je bilo to uglavnom za ovaj full day of eating, mada nije to to, moramo da probamo da bi to bilo to, tako. Vruće i dalje, a da vidimo. Kao iz Meka. Možda i bolje. E pa sad mogu da kažem da je to to, evo ovdje ima jedna iza kamermana, odnosno Remicu. Mare, probat ćeš pa će mi reći kako je. To je to za ovaj full day of eating dan, kao ste vidjeli 1900 kalorija, brda proteina, što je veoma veoma bitno za kalorijski, kada ste u kalorijskom deficitu. Dakle, neku ovakvu ishranu bih preporučio svima koji žele da smršaju, da izgube na kilaži, da se katuju, kako god. Vidjeli ste, sve veoma clean, sve se sprema brzo, što je također veoma dobro. Tako da, eto, to je to. Ja sam otišao da jedem. Vi obavezno ostavite like na video, subscribe ostavite, shareite klip, zaprati Instagram, jer će ti trebati da vidiš, da pitaš. Ako ti treba plan ishrane ili plan treninga ili uživo trenzi, odnosno personalni trenzi, zaprati Instagram, javi se tamo. To sve košta, ali javi se da se dogovorimo. To je to, vidimo se ljudi, uživajte i prijatno.